Sportski centar grada od danas je bogatiji za 55 ukrasnih dvogodišnjih sadnica niskog i visokog drveća. Vrednost novog drvoreda biće veća i vidljivije u narednim godinama. A najznačajnije je što su u sadnji učestvovali i učenici osnovnih škola Jovan Jovanović Zmaj i Radoje Domanović, od kojih su mnogi prvi put videli kako drvo počinje život. Drveće treba da bude jer nam ono stvara kiseonik. Zašto je potreban kiseonik? Da bi mi mogli da živimo. Šta misliš da je potrebno da uradimo da bismo očuvali našu planetu? Pa da sadimo više biljaka i da čuvamo prirodu. Jeste nekad učestvovali na nekoj ovakvoj akciji? Ne, ovo je prvi put. I čini ti se lepo, je li tako? Da. Mi svaki put kad se organizujemo, mi čistimo školu i čistimo ostale delove tu oko škole. I trudimo se da što čistije bude i što bolje. Akciju je organizovala gradska organizacija Pokreta Gorana, osnovana pre 30 godina uz podršku javnog preduzeća Komrad. Simbolično su odlučili da to učine na Međunarodni dan planete Zemlje, kako bi time podsjetili da su krošnje drveća pluća sveta. Pa ovde se radi mahom o egzotičnim i plemenitim biljkama, koje mogu i da se oblikuju vremenom. Radi se o više vrsta tuja, imamo tuju loptastu, globozu, imamo piramidalnu tuju, imamo srebrni hamaciparis, to čempres, imamo skarotske piramidalni, imamo drvorednu lipu za parkirališta koja bi vremenom davala jednu zasenu i ulepšala i jednu količinu imamo jasena. U vreme kada se širom planete svakodnevno dešavaju nesreće kojima čovek ugrožava celokupni živi svet, podizanje drvoreda i šuma moralo bi da bude češće. Ovo je jedan primer kako uz malo želje, uz malo odgovornosti možemo da napravimo jedne rezultate i da poboljšamo našu životnu sredinu. Kao što možemo da vidimo, dosta je tu dece, što je po meni najpozitivniji deo ovog dana, tako da mislim da je ovo pravi način na koji treba da obeležavamo Dan planete Zemlje. A da ova akcija ne bi bila kratkog daha, neophodno je negovati zasađene sadnice. Još više apelovati na pojedine kasne noćne posetioce sportskog centra da ne unište mlade sadnice, jer one ne samo da će biti na korist svima, već će lepotom oplemeniti prostor.